Motocikl za potrebe saobraćajne policije u Pirotu kupljen je iz sredstava od saobraćajnih prekršaja. U Pirotu se na godišnjem nivou naplati oko 30 miliona dinara. Ova sredstva najpre odlaze u republički budžet, a zatim se 30% vraća lokalnoj samoupravi. Ovim sredstvima raspolaže Savet za bezbednost, a prevashodno se koriste za ulaganje u infrastrukturu i saobraćajnu signalizaciju. Ulaže se u edukaciju, odnosno u obrazovanje koje je vezano za bezbednost saobraćaja, ulaže se u promotivni materijal, u rad saveta koji je na volonterskoj bazi za sada i naravno na unapređenje rada organa koji mogu da doprinesu bezbednosti u saobraćaju. Danas u ovom slučaju je motor Suzuki V-Storm koji ima vrednost nekih 1.155.000 dinara. Ja se zaista nadam da će ovo doprineti policijskoj upravi pre svega preventivno da radi na bezbednosti, a za one koji ne poštuju propise naravno i represivno. Sa druge strane, nije ovo jedini put da mi doniramo vozilo, donirali smo i prethodnih godina. U Pirotu je mnogo dvotočkaša, a neki od vozača su nesavesni, kaže Colić. Lokalnoj samoupravi, zbog prebrze vožnje i nepoštovanja propisa, žalili su se stanovnici Kozaračke, ulice Knjaza Miloša i Nikole Pašića. Prema Colićevim rečima, nekoliko je rešenja, a to su postavljanje ležećih policajaca ili postavljanje radara. Nije motocikl nešto, neko sredstvo za akrobaciju, niti sredstvo da istakneš sebe kroz društvo, niti svoju hrabrost, to se drugačije ističe i ovim putem pre svega apelujem na njih da budu bezbedni pre svega oni, da smanje brzinu, naročito u urbanom području, ali također da ih obavestim da postoje mala deca, da postoje stari ljudi koji jednostavno ne mogu da izreaguju na njihov prolaz pored, ne mogu da ih uoče na vreme i zaista da svojim ponašanjem umanje rizike u saobraćaju i za sebe i za ostale. Osim iz sredstava od naplate saobraćajnih prekršaja, grad Pirot ulaže u bezbednost saobraćaja i kroz druge budžetske linije, kaže Colić, dodajući da je cilj lokalne samouprave da deluje preventivno, a za one koji ne poštuju propise i represivno.